Ćao svima, ovo je moj prvi vlogmas, ili smijem da snimam i nešto okolo mene. Ja ću to sve da zbuđim u jedan video, samo nisam razumeo da li smijem da snimam i noge, da se i on nađe u vlogmasu. Ipak je on obeležio moj današnji dan, tako da mi ćemo da ne psujemo danas. Materu, p***du, gde se u Novom Sadu deca sankaju? Znam da ste se to uvek pitali. Malo me sramota da se snimam, ovo mi prvi put. I kuvano vino sa happy endom. Izgurao sam ovaj današnji dan. Ćao svima, ovo je moj prvi vlogmas. Ja od danas krećem da vlogujem svaki dan. Nisam siguran šta će baš da mi se zbiva ono svakoga dana, ali sirat ću maksimalno da snimam čak i kad je dosadno i tako da smaram ljude svojim pričama. Ja ću da se pućim. Ti se pući. I mi smo sad u Dunavu i ovdje se deca sankaju. Ja moram sad da ispucam ceo minut ovog videa jer da bi imao šta da pričam. I tako, da bi bilo dosadno, da ne bude dosadno. Ljudi se šetaju i da vidimo malo gde smo. Samo nisam razumio kod ovog vlogmasa, ali ja treba non stop da snimam sebe ili smijem da snimam i nešto okolo mene. To mi samo nije jasno. Koliko interesantnih činjenica. Naprimjer, pao je sneg. Ne znam da li se vidi uopšte na ovom snimku, ali sneg je pao. I hladno je, ne znam da li se to primećuje. Ali i mi hodamo sad. Ne znam da li se to primećuje, ali mi sad hodamo. I nema sunca. Ne znam da li to vidite uopšte. Ali i ljudi trče, ne znam da li se to vidi na snimku, ali ljudi trče trenutno. I lele, minut samo prođe, kuku, mora još da pričam nešto. Kako da ispucam kadrove sad? Lela mi je ovo teško, ajde napravi neku glupost da vide ljudi. E pa tako. Aj sad ti pričaš malo umjesto mene, ja ne mogu bro, ovaj vlog masa zajebana stvar. Pričaj nešto. A? Misliš da je lako, a? Pa nije lako, čekaj nešto. Sad nešto da kažem ekskluzivno. Ne, čekaj, ne, još ekskluzivnije. Pa sad će čovjek da protrči. A, ekskluziva. Ha, ha, ha. Ja sam zaboravio da kažem gde smo mi sad. Oprostite, prvi put snimam vlogmas i nisam znao da to mora da se kaže, ali ja sam sad trenutno, mi smo trenutno u Novom Sadu i daću vam puno sad nekih informacija o Novom Sadu koje ovako u trenutku mogu da vam kažem. To je glavni grad Vojvodine. Sad smo baš blizu reke. Vidite reku? Ne. Nećete mi da vidite, poenta je da ja budem u kadru. I vidite gore tvrđavu. Evo, ja sam sad okrenuo kameru kod tvrđavi. Vidite gore tvrđavu? Pa da. Pa ne vidite. Vlogmas, ja moram da budem u kadru. E, to je tvrđava. A dobro, ne znam ništa o tvrđavi, šta? Bitno je da se ja snimam svoju glavu i to je... Izvinite, meni je Milana objasnila da u prethodnom kadru se nije videla ova tvrđava, nego moja glava. I objasnila mi kako da se vidi tvrđava. Sad ćete da vidite tvrđavu. Evo vidite, to je tvrđava. Vidite tu. Možemo... Exit. Tamo je exit. Preko leta. Da. Još 15 sekundi moram da šta da pričam. Dobro, prošlo je. Meni je prijatelj jedan, ne bih sad da mu baš kažem ime, ali prepoznaće se on, rekao da ovaj vlogmas mora da traje 10 minuta. Ukupno. Jer mora standard da bi mogao YouTube da me primi bolje.
da se ta promocija bolje primi i da mogu da iskočim svima. Rič da bi se povećao. Ne, nego da budem viralan. Tako su rekli i ovaj Vladimir Luni, ali neću sad da mu pominjem ime, i ovaj drugi, ovaj Uroš Beauty, ali ne moraju ljudi da znaju ko su njih dvojica, jer ako budu znali, onda će da znaju i šta oni rade. Tako da ja moram da izvučem ukupno 10 minuta kad sve budem namontirao, a tu je i karakteristično da i montaža isto traje 10 minuta, jer ja ću da uzmem sve ovo što sam sad snimao, vi to nećete da prepoznate. Ja ću to sve da zbuđim u jedan video u stvari, a ja sam ovo... Ja pričam ozbiljne stvari sad. Nemoj da se smeješ. Sad ne znam gde sam stao. Ja, da. 10 minuta mora da traje, jer će onda YouTube bolje da me primi i video može da se onda prikazuje više ljudima nego onaj što traje minutu, dva, to nema smisla. Ovako da prikažemo ljudima okolinu, sad ovako stani i sad ovako. Ne, ja sam tu glavni u vlogmasu. Vidi ovako vlog da radi. Ja, okolina, most, autobuska stanica, reka, Dunav. I onda uradiš ovo. Samo nisam razumeo da li smem da snimam i noge svoje ili moram stalno glavu. Ali vi lajkujte ovaj video ako smeju noge da se snimaju. Pošto ja sad moram da popunim video na 10 minuta, a po mom proračunu snimio sam do sad možda 5. Vreme je da kažem nešto o sebi. Na Instagramu me svi znaju kao Shomi donja crta vlogmas donja crta. Imam 450 pratilaca i sad ću da vam pokažem Sneška, da se i on nađe u vlogmasu. Ipak je on obeležio moj današnji dan. Neki misle da mi je hladno kad ovako držim ruku na telefon dok se snimam i bilo bi možda dobro i onaj selfie štap da imam, da mogu da udaljim ovako, ali mislim da je poenta u stvari da ti glava bude u celom ekranu. I obično sam primetio da mora u tom vlogmasu da se desi nešto mnogo interesantno, ili još bolje da neko psuje u pozadini, ili da prođeš pored nekog gde se nešto opsovalo i sad ja ne znam, glupo, ružno, to nije lepo da se psuje. Tako da mi ćemo da ne psujemo danas. Baš ako slučajno naletimo na nekog biciklistu, pa on nama nešto, pa mi njemu po spisku, jer ovo je grad gde ima puno ljudi koji voze biciklove. To se uvek zbunimo mi sa juga u Novom Sadu, da li su bicikli ili biciklovi. Dobro je, izvukao sam još minut. Isto sam primetio, posebno nekad ranije kad sam pratio ove što snimaju svaki dan, mora meni u kadru da bude i neka dobra riba, da bi ljudima bilo interesantno da mogu oba pola da gledaju. Mene da gledaju ove žene, tebe muškarci, i ja onda u statistiku imam i muškarci i žene. A zamisli sad samo sebe da snimam samo da mi žene prate YouTube. To mi narušava opciju za sponzorstva. Tako da dobro je da bude dvopolno. Ajoj. Pa promašili smo skretanje. Materu, pizdu. Krenuli smo polako nazad i sad je možda i prilika u ovom delu da kažem i šta sam tačno obukao na sebe, da izreklamiramo brendove
cipele ove, to je kečua iz Segedina, 2000. Ne bre, eura, dinara. Pantalone, butik, cvetak, second hand. Jakna, butik Milena Leskovac. Nisam rekao pantalone koliko koštaju, 800 dinara, da. Jakna je, koliko beše, 1500. Ne bre, eura, dinara. Kapu sam zaboravio. Vidite, 300 dinara u Bor na pijac. Brand ne znam, vi prepoznajte ga. Ljudi, kad snimate vlogmas, da vam odmah dam jedan savjet. Obavezno da se snimate svaki put na pešački prelaz kad prelazite. Zato što ćete tako da imate dokaz, prvo da niste vi prekršili zakon, a drugo, ako slučajno vas nešto zakači, imate snimak ko je to bio. 30 sekundi još treba da pričam, ne mogu, aj posle. Mislim da sam pronašao ekskluzivu za ovaj video, pošto svaki vlogmas mora da ima nešto. Sad ćete da vidite ekskluzivno gde se u Novom Sadu deca sankaju. Znam da ste se to uvek pitali. Niz Brdica. Ja mislim da je ovo bilo dobro, a? Dobro, sad jeste, a? Dobro, će da prođe. Ja nisam isključio kameru. Sad smo seli u kafić. Malo me sramota da se snimam, ovo mi prvi put i puno ljudi me gleda oko mene, da ne primete baš da se snimam. Ma baš nema veze. Ajde ovako. Pijem neku moka čokoladu, kafu. I neću da reklamiram sad kafić baš gde smo, ali ajde baš ako hoće ljudi da znaju, to je Maša u Novom Sadu. Lele sedoše pored mene, sramota me sad, mora da isključim kameru. Kuvano vino, 100 dinara. Nisu imali kusur da mi vrate, pa je Milana častila. A si ti Piraćanac? To se zove happy end. Kuvano vino sa happy endom. To znači kad te neko drugi časti kuvanim vinom. Sve je dobro samo kad ti ne platiš. Sve je dobro kad na kraju drugi plati. Setio sam se umeđu vremenu još nečeg. Sad ćete da vidite auto mojih snova. Evo ga, samo da dođem ispred njega da mogu da se vidimo lepo i on i ja. To je auto mojih snova. To je to. Nissan Qashqai. Eto prilike ko hoće na mom YouTube-u da sarađuje sa mnom. Ako ima neki auto dobar, mogu ja da imam i više automobila mojih snova. To je prilika za promociju i saradnju. Evo, izgurao sam ovaj današnji dan mog prvog dana vlogmasa. Nadam se da je bilo interesantno, pao je mrak skoro. I sad na ovaj video share, subscribe i like, valjda se tako kaže. I pošto ja sad nisam siguran da li sam nabio onih 10 minuta, ja ću dok stojim na terasi ovde da se snimam za svaki slučaj još minut, da može tačno da se sabere ta i broj minuta da me YouTube lakše pogura.